Više od 20 tkalja iz 10 gradova Srbije učestvovalo je na trećoj tkačkoj koloniji na Staroj planini. One su bile u prilici da usavrše veštine tkanja ćilima. Sličnosti su velike, ali ipak ima i razlike. U suštini mi smo sa cvetnim motivima, u staparskom ćilimu ovde više geometrija. Razlika je u izradi zato što oni rade na ovim stojećim razbojima, mi radimo na horizontalnim, tako da je nama malo bilo teško da se uklopimo u ovaj način rada. Ne može svako da tkaje, znači treba veština u prstima i onaj koji voli to radi. Savladala sam nekako. Trudim se, će biti do kraja dobar rad. Šta mislite o ovoj koloniji? Predivna je. Poželjela bih svake godine dođem, zaista. Diplomate i predstavnici međunarodne zajednice podržavaju napore lokalnih samouprava na očuvanju i promociji tradicije ćilimarstva, što je i cilj ove manifestacije. Sve ove aktivnosti imaju važnu ekonomsku komponentu, jer nam je stalo da žene kroz ove veštine koje posjeduju mogu da zarade neki dinar, da se na taj način osnaže i da unaprede svoj položaj u sredinama u kojima žive. U svečanom delu programa smo okupili međunarodnu zajednicu, diplomate, zvaničnike koji su došli da podržave naše napore, da pokažu koliko poštuju našu tradiciju i naše nasleđe i da pokažu koliko je važno da se to sačuva. Želimo da ovaj umetnički zanat, stari zanat opstane. Ideja nam je, kao što sam puno puta govorio, da ovo bude jedan normalni, redovni, protokolarni poklon u okviru našeg ministarstva spoljnih poslova, ali zašto da ne i naših ambasada i mnogih drugih ambasada koji ovde funkcionišu i rade. Uobičajeno je poklanjati poklona iz svoje zemlje, ali zašto da ne i da strane ambasade poklanjaju drugim svojim kolegama ili kada odu u svoju zemlju poklone iz Pirota poput pirotskog ćilima, ali poput mnogih drugih dobrih tradicionalnih proizvoda koji proizvode žene u organizaciji 1000 žena. I mi ćemo to podržati, odvojili smo čak deo novca iz budžeta za kupovinu tih poklona, tako da ćemo u nekom narednom periodu i mi svojim gostima koji dolazi iz inostranstva poklanjati ne samo male ćilime, nego i poklone koje rade ostale žene uz te organizacije. Vrlo je važno što lokalna samouprava sarađuje na nacionalnom nivou sa etno mrežom, sa nacionalnom alijansom, sa ambasadama koje su vrlo važne za očuvanje svega ovoga, za identitet ne samo nas Piroćanaca, nego uopšte cele Srbije. Tako da je jako važno i odgovorno na stvar očuvati pirotsko ćilimarstvo. Koloniju su posetili ambasadori Australije, Izraela, Belgije i Indonezije, kao i supruga ambasadora SAD-a u Srbiji. Budućnost ćilima je svetla i ja se jako radujem, zadovoljna sam što ću kad se budem vraćala sad kuće u Australiju sa sobom poneti svoju kolekciju ćilima iz Srbije, pre svega pirotskih ćilima. Manifestacija je fantastična, naročito zato što vrednuje rad žena koji smo mogli da vidimo, a koji predstavlja umetnost jedinstvenu u Evropi i svetu. Lokalni prosperitet leži u lokalnoj ekonomiji i malim inicijativama. Moje prisustvo ovde je način da ja dam podršku celoj ovoj priči. Privukla me pre svega ova odlična inicijativa da se podrži ekonomsko osnaživanje žena, da se radi na ruralnom razvoju, na očuvanju tradicije i na promociji turizma. U sklopu ove manifestacije raspisan je i likovni konkurs za učenike pirotskih škola. Autorima najboljih radova dodeljene su nagrade. Njima je povereno očuvanje zanata i tradicije tkanja ćilima.